Fali meni primanje moje, što sam ja zaradio. Meni ne treba ničiji, na primjer. Da, to si pravo. Ja. Meni pa evo, ako ništa, bar ovo da vide i ode, pa da učite ja. Na njih. I degavio sam ja na cesti da ja prosim. To je sramota. A doveli ste do toga? A doveli su me, šta ću? Njih 20 od 52 bivša radnika odlučilo je prošli ponedjeljak započeti štrajk glađu, zbog toga što ne mogu zasluženu penziju. A ja ne... Znači, 32 godine si evo, radio, ja. 6 mjeseci, 19 dana... Eto je uplaćeno sad oni šta... I moraš prostiti. Ja, eto. Ni ovaj dan nije prošao bez štrajka. Više od 500 radnika fabrike namještaja Konjuh i Živinica od jutros je ponovno u štrajku. Kako kažu, za cijelu proteklu godinu dobili su samo 600 maraka. Traže da im se isplati minimalna plata od 340 maraka. Krive upravu koja im ne može isplatiti ni minimalac. Ugao si mi se. Šušte je drva sirova. Ja. Pjeni. Ja. Šta će ja? Fabrika namještaja Konjuh definitivno odlazi u stečaj. Iako je ranije više puta davala obećanja, federalna vlada ipak je odbila preuzeti oko 2/3 dionica i spasiti Konjuh od propadanja. Znači, došlo sam u rasadište. Evo, ja, evo. Eto si, taj je sam našao Rešada? Evo, Merhala. Tako. Merhala, Šadi? Rešada. Rešada, prezme? Kovčaković. Kovčaković. Kol, Kovčaković. Pa kol? Ja. K-O-L. Ja. A, zanimljivo. Jel ima, zanimljivo, ovaj ljudi to zamijene naši. V, V, L. Ja, ja. Evo, to vidiš, ja sam pogrešno čuo na telefon. Dobro, dobro, hajdeš. Znači, nije Kovač, nego Kola. Kol, Kovčaković. Ja. Šta imamo, Reš? Evo, bela je šutina, evo sam skroz. Šta si? Roditelji mi poliješe, ni penzije, plaće, izgubi preduzeće. Četvero mi umro, u njih mati, 35 godina. Brat mi isto umro. Ozbiljno? Jezbog, četvero od jednom. I preduzeće mi stale. I ko sad? Koje? Konjuh. Konjuh? Konjuh. Ja sam išao pješke gore, ovaj, dok za... Pa koliko si dugo radio u Konjuh? 34 godine. I kad je stalo? 2016. 83. sam počeo, 12. Ja. marta 83. 2016. oni su nas uputili na biro 7 godina. Pa jesi dobio penziju? Nisam. Zašto? Pa ne znam, samo Bože. Pa koje su godine ti? 60 godina. A nemaš starosti, jel još? Ja, a kalki i noge, sve mi je otišlo, sve mi je otišlo. Pa nismo mogli ni invalidsku dobiti? Ma kalki, išao sam, ali... Taču, zašto, šta kažu? Taču, ali... Ne znam šta mi to. Šta ste rekli da ste procijenili? Imam ovaj nalaze u neuropsijatriji, sam ležao 2 puta. I nisi dobio penziju? Nisam dobio, Boga. A toliko godina staža isto imaš? 34, jedno, ima ova mi je na biro. Znači ti da si radio, ti bi imao 40 godina staža do sad. Ja, ali džaba je. One... Ja, a sad moraš čekati godine? Ja. Koliko još? Još 5, jel? Ne znam sad šta će, ja. Ne mogu oni mene niđe ni uzeti. Pa ne mogu te zaposliti. Ja, a birovu se jedno da predam. Moraš se javljati. Do 65. Ja. A u moj raš, Rešad, Rešad. Rešad, ja najbolj sam šuti, belaj. Kud ja nemam primanja nikakav, a vi znate šta je primanje. Ja. A šta je dobit? Ja plaću svoju imao i babo bio živ, imao on penziju. On je dao, u lijekove. Jel da? U lijekove, Boga mi. On je dao... Kad su... Preselili? 80, kad su preselili roditelji? 80 bije mati, prva je umrla. Dobro. Imala. Prije koliko? A on, pa imala je 12 godina. Dobro. On je isto oko 10 godina, 81 godinu. Dopa, zapamtio? Ja. Ja. A šta je bilo onda, još, koje još dvoje, brat i snaha, jel? Od brata mi odobje, snaha mi. 35 godina, mlada umrlja. Majka od tvoje ja, bratične? Sud, ja. Ja. I kažeš brat? Četvero djece i brat najstariji. A najstariji? O, ljubi naš, belaj. A šta je, kakva je situacija kod tebe?
U mene je skroz, nema. Ovo nije za živio. Imaš li djeci? Nema, nisam se ženio, nego sam sa roditeljima. Hajde, nisam im pustio stare nož. Vi znate da... Da ih ne ostaviš, jel? Nisam. A da su s tobom bio u kući, jel? U kući sam ja s njima bio i sahranio i čisto pošteno. Nikom zvona nisam dužan. Ti će ovo izgradio, jel? Ma, babo dok je bio živ, on je tu. Ja. Kad je bilo mir, sad ne mogu ja ni koči, ja kao rad. Eto, koči. A ova dom kuća je od brata, jel? Ovo mi je od brata naša. Koliko vas ima još? Imaš još braće? Imam ja braće još četiri. Ova je peti umru, ova ljubine. Ja? I dvije sestre. Tu vas osmero bilo, jel? Sedmero. Sedmero, aha. I babo i mati devetero. Puna kuća. Je li tu kuća porodična bila, jel? Bili smo ovdje, ja, u ovoj kući smo svi, on je jedna po jedna kutarisavo, babo, tako da kaćeš. Da. Ja sam ostao s njima, niko neće. Kasnije kad pomriješ je velaj, jao. Veliki. Veliki belaj, ali dobro je opet, Bog dragi, i ljudi, naš ljudi. Ali vidi, eto, kažeš, ostao si s njima. Ja. Što se nisi ženio? Pa nisam, da ti pravo kažem, radio sam i dan i noć. Eto, nisam u kući se zastao ni sad skoro. Prva, druga, treća, na preduzeću. Meni poslovođa kad rekne, vi znate šta su balvani, to dobro. Kapane, helačko, i sam bit krvalo. Ovdje je pukao, ali džaba je poslovađa, oni ju nakapiju. Ti moraš otpati, mogu, ne mogu. A ja ovdje u gradinu, kad doktor meni pošteno, pregleda me, vidite, ti ne smiješ teret. I lijepo napisa, pregleda me. Imao sam ja ovaj kamenac u bubregu, 9 mm. I do, na pregled, nije, vidite, u tebe kičma otišla. Ja? Ti si pasao, vidite, i kičmu. Otišlo. Ma iđe, neće, teret je doma, teret, bela. Zrobilo? Ja, bela. Ta sam radio, odmah lehna sam ono radio, nisam, bježao sam od ovog sistema, evo sad, na put, da ja sad od koga i da idem prost, to je sramota. A ja sam išao da zaradim svojim ovim rukama. A sve mi je otišlo. Pa imaš li išta i od koga? Niko, meni jedino mi danu ovako ljudi do vuku, brašna i naš. Ozbiljno. Boga mi. I ulja, i šeća. Eto, pa i ništa. Ne možeš ni to od toga živjeti, ne možeš ti svaki dan. Ne mogu, ne imam. Ja, najgore mi ako mi isključi struju. Ja. U kući, struju. Ako nema struje svoje, onda sam ja na belaju. Čitavu noć, za mene je noć smrt. Vi znate, bolest kad je ona u noći napada. Imao sam pritisak. Jer čovjek sam je u kući. Sam sam ja u kući. Imao sam pritisak 250. I jedva su sanirali u bolnici, bio sam 22 dana. Skoro sam ja došao. Revko je samo mladio konju. Ovaj. Vjeroval mene. Dobro. On je radio samo video, ja sam radio, nema govora. Gdje govna postavio, ja sam radio. Sad ne mogu sebi hljeba da radim. I nisi dobio ni socijalno, ništa, ni tuđu njegu, ništa. Išao u socijalnu, kaže meni taj socijalni radnik, direktor, kažu, ne znam ni ja sad ko je direktor. Ja, nema imena. Hajde. Kad oni ovaj, meni kažu, ti ne meneš dobiti pomoć, ti si radio, koliko ima staža, imaš li 15 godina, rekao, 34, jedno imao tamo u birovu. Ima knjišca, da. I nađe, jedno imao i knjišca i sve. Nađe, viče, jer sve reša da je u konju, sve u pilani. Na najtežem poslu sam počeo raditi. Od prve do zadnje? Od prvog dana. Eto. I šta kaže onda oni? Ništa, viče, ti moraš, ali gdje ću sad čekaj, kad će me ovi pozvat, viče, dao sam predao to za penzijsku. Dobro, invalidsku. Pa da te procijenim. Da me, ja, da mi je bela. Ovako su vene poiskali. Na noga? Oba vene. Viče, meni doktor, onaj, kaže Kolčakoviću, koja je noga, rekao obje, doktor, on gleda u mene, ma šta obje, rekao obje, u mene od kičme, ovdje mi je najgore, želi. Vratna. Ovdje mi je i krene dole prema stopalama. U noći vri mi noge, bulovi. Mene deka stoji, ma da niko ne gleda, jer bela je. Moram patit, šta ću? Nisam naučio ukras, prevarit, ubit, to nikako. Sve sam obavljao poslove što treba za državu, a država ništa za mene. Nema. Boga mi.
tolike godine, mi smo išli do Gorlaši i tu išli radnici moji, pola nema mojih kolega, pomrli, mladi. Gotovo je, ali? Ljudi pomrli od nemaštini. Nisu ni penzije zapamtili? Ma kakvi, nema gora. Jebi, belaj. Šta ćemo sad, hoćemo ući? Hoćemo ući. Hoćeš, hajde. Hajde. Ovoj boli me. Na najbolji mi kad sjedno ne mogu ući. Hoćete kao? Nećemo, malo sjećemo, malo i... Gdje je mlada mati umrla i bela je šuti. Najebali su. Sad ću. Čime se griješ? Pa imam ovdje šporatić. Drva malo, evo vidiš. Drva. I čumim. Ovo ono ko granje. Ma ja vam probujem, nemam okna, nemam. Ne mogu, ćete ovdje sjeti. Tam, eto, tam je studeno. Ajla, daj nam stolić, tu onaj, stolić. Da sjedi čovjek. Neka, ja ću vam sjeti. Nek' on sjedi, ima stolić, ajla. Ti tu sjedi. Ne moraš, hvala, lećan, kaj. Da, neš ti. Ne skiraj se, pa tipa. Idi mi onu partijsku što ima, što uvodnije. Donesi nek vidi, sve je tu u mene čisto. Ja, ajde, pošteno da živim, nema govora. Ne meš, eto vidiš lijeku. Sve je čisto, ali penzija ni na oko. Niko, ništa. Evo vidiš ovo izutra. Sad sam popio ovu njeni plak. Znaš, varira mi. 250, jedna su dolu sanirali u internove. Ja sam bio ležao 22 dana. Znači, baš si ga nakačio. Ja, pravo. Ali gdje sam radio, ja nema ja šta su govorili. Ja sam radio, ko što onaj kaže, šta ću, Bože mi. Jel ti ovo radnička? Isto mi je radnička, kada to vidi? Radna kišta. Ja, eto. 2016. to prijavim sebi dovu, a ima tu... 81. si je izvadio. I šta li krenuo raditi tako čitav život? Eto. I na kraju ništa? Ništa, eto. Imam eto tu. Što bi rekao naš narod šipak, jel? Ništa, ja, nema ništa. Evo je lijeko, evo vidiš. Ja sam to... Moj rešen. Svaki mjesec moram imat po 60 maraka, da je bilo lijekova. Imao si prekide? Ja. Imao si rekao prekide ove pišu? Prekide si imao? Konjima. Uglavnom na sve na istom. Od prvog dana do zadnjeg dana sam radio. Ja. Eto. U istoj firmi, pita mene ona u Bilao. Jel sve u istoj, u jednoj firmi, rekao, sve u jednoj firmi. Eto. Vi ste dobro ti. Pa možeš ti dobro, koliki je redima govora. Eto sam na Bilao od 2016. Počeo. Nema ni mjesta više da se udari. Ma tu, pečat, koliko će sad oni gledati još. Poranio se više 5 dana, rekao, znaš šta je, gospodin, moram poraniti, ja lijeku je primam za tu. 8 godina već tako, znači. Eto, koliko, 7-8? 8 od 16, evo, 24. je. Evo, ima, piše tu kad su prekinuli konjuga. Ja. Ja, 2016. Ja, pilj. Oni su nas uputili. Sad nijednog kolegije ne mogu naći, ljudi pomrli grabove, koji smo radili u etaj teret. 70-80 kubika. Tvoja generacija? Ja. Sve je to 60 godina, jel da ljudi? Ja, 60, ja. Ja. Pomrli. Satralo ih? Da ima, jel, teret, grabove. Ljudi obolješi, belajet, neko ono, uglavnom, da je morao podleći. I od nemaštini, od naš belajet. Čitam. Je li ko penziju doživio? Kaki nema govore, nego žene jedino koje imaju žene. Udovice? Ja, dobiju, eto. A ja ne mogu dobiti bona. Sramota, jel? Bela je sramota, ne znam. Evo, naša je zemlja ova dobra, samo ima lupova. Ima lupovi i jebine. Al šta ću, neću da pričam više i gotovo. Evo, o doktora ima, napisao doktor, samo penzionica, ali dobro je, oni podbijaju. Do ovi u komisiji. Pa čekaj, šta ti navedu u komisiji? Šta kažu da si zdrav? Šta?
Pa... Zašto te odbije? Odbije me... Šta im je izgovor? Išao sam ja 5-6 put. Šta sad oni planiraju? Evo, pa nije, znači, ako si zdrav, vjerojatno imaj papir, jesi napisao, sposobno. Ne, ima druga kategorija, samo naš. Ja? Oni mene kategorišu. Dobro. Ali sad sam ja skroz legu, sad skoro 22 dana ja sam dobio predloženi udar. I oni su mene morali udar. Ovo sam na penzijsku predao i nema još 6-7 mjeseci od leta. Nema. Zahtjev za ocjenu radne sposobnosti, predao se u septembru piše. Ja, ali nije niko ništa, nema. Znači, 5. mjesec sad će. Evo, vidiš. I još te nisu zovnuli? Ništa, niko, ovo je kičmi, CD. Ma dujem ja od toga ništa, nego onako pitam, ba... Pa ja imam... A jesi predavao prije za penziju? Jesam išao. Pa imaš li odbijenicu? Pa dođem ja. Pa gdje ti odbijenica, imaš li gdje? Ima tamo, mogu ja to sad naći. Ona, ja evo ovdje. A šta ti napišu? Jel su napisao da si sposoban ili bolestan? Šta su napisali? Oni, ti znaš komisija i tu komisija, oni rade šta će. Imam ja ovdje nalazove, to sam dobio, ali ja to i ne vidim. Imaš li zadnje ovo šta iz bolnice? Ja i ne znam, čekaj. Ja sam to sve kopirao i odnio kopije. A od bolnice ovdje mi je sve interne, baš. Evo, staž. Da. Koliko? Uvjerenje. Ja, ona meni uzde. Neko bogati vidi i ja sam ne znam. I ona meni to upisa, eto vidi. 32 godine, 6 mjeseci, 19 dana. Eto. Joj, gdje sam ja sad uvijek. Evo, imaš i ovo. Nalaze. Iz bolnice, znači. Eto. Ne mogu ja naći ovdje sve tu. Ja to moram čuvati. Imaš oštećenje vena, arterije, hipertenzija srca. Ja sve mi otišlo. Isto ukula dijelovi, eto. Depresija. Bela jebija. Akutni infarkt. Imao šta da nema? Ma nema, sve mi je otišlo, eto. Sve mi je otišlo, da ti pravo kažem. Ne mogu se pohvaliti da sam dobro, a nisam dobro. Noć mi je smrt. Ovdje reka mene stoji, od bolova. Ove noge, ma nema, imamo tu mast. Evo je, vidiš. Pa pomogne ili ti šta? Pa malo lakše bude, znaš. Ja. Namažem noge i ruke i kiču, evim. Ova djeca, znači od brata, pomažu oni? Tam, oni pomažu tu, ti, oni šta? Paku, evo mi curca, ona je se udala sad i malo više čovjek, znaš. Nemoj ništa o drugim ljudima pričat, znači, ja. Nije tu, nemoj im pričat. I znači. Ovaj, nema, sam sam nikom. Ne, kaže, nemoj pričat nijokom. Ja, sam, Boga mi, sam sam tu i rano sebi napravim i narihtam, doručkujem, a ne smijem, moram prvo doručkovat, večerat i onda lijekove. I ovdje želudac, sve ovdje. Ja? Jedno liječi, jedno se, ovaj... Što... Jedno strada? Ja, tu. Jebela. A kak, šta je tebi najpotrebnije, evo, dok ne bude ta penzija, šta je tebi najpotrebnije? Nema. Evo, ne možemo ti zdravlje dati. Ne, zdravlje nema, zdravlje. Ja, ne, recimo, šta tebi moli, jel ti fali hrana, jel ti fali ogrev, jel ti fali lijekovi? Pa, fali meni primanje moje, što sam ja zaradio, meni ne treba ničiji, na primjer. Da, to si pravo. Ja. Meni pa evo, ako treba... ništa, bar ovo da vide, ovdje pa da učite ja. Na njih. I degavio sam ja na cesti da ja prosim. To je sramota. A doveli ste do toga? A doveli su me, šta ću? A ja ne... Znači, 32 godine si evo, radio, ja. 6 mjeseci, 19 dana... Eto je uplaćeno sad oni da, šta... I moraš prostiti. Ja, eto. Ne, još nisi, ali eto, hama moraš. Nisam. A hama mora, jel? Nemam. Najgore mi, začast mjesec poleti je bio lijekovi. Evo, eto, računam. Nisi ti ugasili struju, nisu ti, kako ništa, uspio? Ništa, ako mi ugasi. A kako si do sad plaćao, pa, šta si? Pa pomalo zaradi se i uzmem, platim, jete, znaš, mela je tu. A evo, ako mi ugasi, onda sam me najevo, nema gora. Još samo to ostalo, jel? Samo eto, ako mi, vode nemamo, isto vode nemamo. Tu. Ozbiljno? Jes, Boga mi vode. Kako se? Vidi, u što ja sipam. Ja vidim u Bokaru. Eto, u Bokaru, u onu
sebi naspijem, mada nije za pit, stomak boli. Ozbiljno. Znaš što, pale i galasi i tamo vam, i belaj. Jes Boga mi. Baš si u belaj. Belaj veliki, šta ću. A ogre kažeš ova drva, još ti imaš? Pa ja, imam ja u malo granja i ložim. Ja. De, ajla, ne. Uglja i nemaš, jel? Pa, baku i uglja malo. Dobro. Ja ti vidiš svi u gorlo. Evo iz gorlo. Evo je ovo. Deo je da. Ma bio sam na tamo, ajde ko da napravim za vas, ali... Nemoj ti ništa za nas, ja. Pravi sramota je da ti praviš ja. Za nas. Tamo jesam, Boga mi, ajde nalik to i kao, vidiš ugasim se i vatra. Pored svojih problema... Imam velike probleme, lijepo je bilo roditelji kad su, oni su stari bili, ja. Nema govora. A meni je za omladinu sad, znaš. Problem. Umri, belaj, ne mereš ostaviti četvera djete i djete. Ja? Ne mereš gledat tuđina, Sibijan. A bila svoj, da se pati. Belaj, Boga mi. Nikad se nisi ženio, nikad nisi... Nisam, mogu se ma se ženiti. Ja. Ja sam imao, ma skoro da ju donesu. Ali, koliko bi ti život bio lakši i sada imaš nekoga bijala, sa sobom, jel? Ja sam samo za rad išao, radi. Ko irgat? Evo šta sam radio. Eto. Istrošio se? Gotovo. Ovo, boliju ja, od kičme. I vene su poiskakale da vidiš moje šadi, belaj. Ovoj, vidiš mi, ovo mene boli u jad. Oba boloj. Evo je vene. Ali ja sam teret, vi znate šta je teret, željezo otkaža bilo mi se. A sad da ti je ta pamet, a da se vratiš kad si bio momak, bil tako radio? Pa ne bi. Bil promijenio šta u životu? Sad patnju živu. A bil šta mijenio u životu? Ma šta bi? Bi mijenio, tu bi zavljalo, nemaj ne vešu. A morao sam na cijeli. Neko ne mora više, nije nužda. I za nuždu i bez nužde sam radio. Ja nisam gledao narodu i pomagu i sve. Evo ti valjala firma, zarada, plata? Pa nije bila golema, ali redovno je bilo. Ovo sad nemam nikako ništa. Nemam ništa. Koliko to već? Znači 8 godina nemaš ništa? Eto ništa. Tako si otišao na biro, jel? Ništa. Jeste ostali šta dužni? Ma imaju oni tamo, imaju one papire, ono sve. Kak i nema tog ništa. To je rasulo se prezeće, haus, kada je rato bilo onda, a pravo bilo... Znači gore je bilo 2016. Ja. Nego 92. 2000 radnika je bilo tu, znaš. Puno je tu. 2000. A vidi sad nema nikog. Sve se je rasulo po tim privatnim firama, privatnim ti daš daj privatnim. Ja. A ovo je bilo državno, ovo je bilo pravo i... Ali šta ću Bože mi. Rešade, ništa, gdje je ovako da ponovimo tvoju adresu, ako neko hoće doći do tebe, obiđe, da vidi kako živiš, koja ti je adresa? Evo, ponovina, znam ja ću i snimiti, pokazati. Živinčki Sokolovi, ima i broj na kući. 110, ja. Vi ste proletili... Gornje Živince. Ja. Gornje Živince. A imaš li, znaš li svoj broj na pamet? Da. Gdje nam, ajde izgovori nam svoj broj napadnje, teo da snimimo. 062-263-379. Rešad Kolčaković. Ja. Samac. Samac, nema. 60. Nema. Godina, jel Rešad? 63. 11. 10. Znači 61. Godina. Ja, eto. Evo ga piše. Ja, ima... Koje sam? Kad si rođen? Dobro, ne moraš ništa. Ja. Vidio sam ja dok sam godinu. Evo vidiš, svaku mjesec lijekove mi moram. E da ovo? Ne, kažite, lijekovi jesu ti besplatni ili plaćaš? Koši, evo ti računa. Ozbiljno. Znači ne mreš kupit ništa? Ma nema, vidite. Ne mreš dobit ništa dobra? Taki, dobe, sve. Vidi, 30 maraka, 10 maraka. 60 maraka. 60 maraka. E, zbuga mi, eto. 100 maraka treba za lijeko. Eto ti. Ovo je izutra, ovo je uvečer. Pijem. E, možeš. Pa bojio sam da ne bi... Pa vidi koliko ih je bolan, to je kod orčak i večera. Evo, i redio je čuvao. Vidim. To moram imat obavez i da struju. I kakav ti je pritisak ovako sad, kad si bolji... Sad će ja imati.
Ha? Sad ću vidjeti. Hajde vidimo baš. Jel ti ispravan aparat, jel dobar? Jel ga testirao, provjeravao tamo u aptekama? Jesam, dobro sam već jeste. Ona nas posliše. Imaš pomoć i ovdje. Vidite, reša da doktor se dedi iste, vidite, Kolčakovića. Kad ona vidite, odmah vidite, moraš ono, nazove sanitet i dođe po mene. Da me nisu onaj dan odvukli, ja mi to gledam. Jel ovdje? Znači imao si i sreći u nesreći? Imao sam, eto. Dobro si. Ove naše sestre. Sto sedamdeset sa 104. Nabija moj žali pritisak, evo vidiš šta. 169 kroz 104. Eno ti. Ljuta, bravo. Eto vidiš. Jel se navikao na taj pritisak već, ili te obara, kakav je? Obara me. Glavobolje? Ne vidim insana. A, i oči, znači... Insana ne vidim uopšte. Dođe mi isto u magli neko je. Da. Insana. Si vidio? Bela je moja. Bela je pa eto. Sveću. Ništa moj rešad, evo. Bili smo, snimili smo, vidjeli smo. Hvala. Pokazat ćemo evo našim gledaocima, znači snimili smo evo i tvoje mjesto i ti ja. Si rekao i svoj broj, svi će imati priliku, ko bude želio da te obiđe ili posjeti, može zvati i tebe, može zvati i redakciju, ja. Mi ćemo dati tvoje podatke. Evo vidiš, tog sam dao, ja sam bio po bolnicama, ležu, vidiš ti, ovo sve nalazi, a džaba je onim, šta hoće, Boga pita. Ovi nalazi, to sam bio kod nje. Vidim. A to ja sad ne vidim, ja ne vidim uopšte. Znaš, ovo. Sretno na komisiji. A mi ovo se... Da mi je da dobijem, pa kad bi umro odmah. Samo da znam tvoj ljep da jedim. Da dobijem, a šta ću Bože mi. Oni šta radi, ne znam ja. Uglavnom je odbija me. Gdje ćeš me odbiti toliko, ja imam staža lijepa. U 19. godini sam napočeo rad. U 19. godini. Momčić. Ja, jesam Boga mi. I to teren, bio je jedan poslovođa mi dobar, to je bio star čovjek, katolik, Stjepan Lavić. To je bio zlato čovjeka. Ništa više reša da ja znam da ste vi vrijedni. I odmah me hlatio kad su sve ove radnike, naš, znam ja više da ti hoćeš radit i tako, da je on mene sebi uzio. Tako je bilo. Bilo je dvojica poslovođa i sad ti sebi izaberi koga hoćeš. A on je znao da sam ja vrijedan, naš. Sam letio i tuđinu i svaku pomoć. Eto, Boga mi. Sve najbolje, čućemo se. Živjeli. I propratit ćemo kako će proći i ova priča i tvoja komisija. Čujemo se. Da mi je to sad da riješim, pa sad kažem, da mi je samo svoje ljep da dobijem. Jer ja sam radio, ja sam krvavo radio, konju, možda si čuo. One klade bukove. Znamo sve, znamo sve. Ne znaš koliko je težine, ja moraš vidi. I poštovani gledaoci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog?
E pa, vi nam sami to možete kazati, to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, a i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.